Predstavljam ti najbolju igru ove godine, Plastic Duck Simulator. Šta točno radiš u ovoj igri? E pa ti si plastična patkica koja puta u bazenu. I to je to. Ne možeš ju micat, ne možeš nikud ić, imaš ovaj timer i kad dođe do kraja, stvori se nova patkica. Košta dolar i po na Steamu, ima užasno puno pozitivnih ocjena i naravno da sam ju kupio.